da vidimo u čemu je problem. Ajde, sad je možda šansa. Mnogi roditelji ne poznaju svoju decu, nažalost. To je živa istina. To je potpuno tačno. I onda kad dođemo, recimo, kad nastavnik, profesor, bila je neka sveštica, sad imaju te društvene mreže, pa šalju poruke preko Viber grupe i tako dalje, oni dođu da zaštite svoju decu, lažno da zaštite, da intervenišu kako je nemoguće da njihovo dete uradilo nešto. Mi se iščuđavamo, zbog čega? Brzo živimo. Većina, ajde da kažemo, uspešnih ljudi manje se posvećuje deci. Ne može ni da stigne. Ali kažem, uvek može nekom organizacijom, nekim razgovorom, pa ako su i tom monstrumu malo i treba ga nazovemo pravim imenom. Tako je. Ne treba mi da pričamo da je on dečko, da je on primeran i tako dalje. Pa 90% ubica i ono što se dešava po svetu su bili... Hiperinteligentni ljudi. Tako je, ugledni građani. Toga neće ni abolirati, a nećemo ni dati dodatnu krivicu. Apsolutno. Tako je. Znači, treba da svi damo svoj doprinos o tome, da više pričamo o tome. Vaša televizija puno priča o tome. Možda nekad se nekome čini nedovoljno. Prvi ste i prekinuli program. I pre proglašenja Dana žalosti. Jeste. Znači, išli u susret tome, dajete svoj doprinos. Specijalne emisije su bile tokom čitave večeri. I to unazad ova 4 dana. Znači, sa mnogo gostiju, sa mnogo ljudi relevantni koji su pričali o tome, šaljete poruke, pokušavate da usmerite neku priču u dobrom pravcu. Nisam čuo ni jednu poruku. Još samo nešto. Taj preventivni rad. On upozna decu, upozna porodici, isprati generaciju. Tačno zna ko dolazi na parking. Znači, mi mora da obodrimo da i ovo što radimo, jačamo stubove naše, policiju, vojsku, da je ova policija, da ih više ima. Ne da ih više ima da bi mi bili sutra policijska država. Školski policajac, jedno dete se požalilo, oni su mu pevali neku pesmu. Znači, pesmu, potpuno benigna stvar. Međutim, to je uticalo na ovo dete da je ono plakalo i tako dalje, rastužilo se, okupilo nas. Ja nisam mogao da verujem. Ja kažem, vi ste školski policajac, pozvali nas za ovu situaciju. Kaže, da. Odmah u korenu se seče. Taj preventivni rad. On upozna decu, upozna porodici, isprati generaciju. Tačno zna ko dolazi na parking. Znači, mi mora da obodrimo da i ovo što radimo, jačamo stubove naše, policiju, vojsku, da i ova policija, da ih više ima. Ne da ih više ima da bi mi bili sutra policijska država. Neophodno je u vremenu u kom živimo. Drugo, naša deca, nemojte da zaboravimo, mi smo imali 2 rata. Tačno. Imali smo NATO agresiju. Sve je to uticalo. Imali smo pandemiju pre 2 godine. To je sve psihički uticalo. Biće, nije to lak proces. Pa to sam sad htela da pitam. 400.000 ljudi, znači to je 400.000 ljudi poseduje oružje. To je znači, pa neki imaju po 2, 3... A to legalno? Legalno. Legalno. Kolekcionari, uvek pričamo o legalnom. Ono ilegalno je ono što kaže na crno. Ali oni su pozvani da u narednih mjesec dana predaju bez posledica. A posledice, Vučić rekao, će biti drakonske. Će biti mnogo veće nego što su bile do sada. I to je jedan motivacioni faktor. Jeste, i korektan odnos čak i prema njima koji nema da drže. Vi imate i kolekcionare, imate lovce, imate više tih nekih, a kažemo imamo i fizička lica, recimo ja imam u posedu naravno naoružanje. I jednostavno vi morate prođeti jednu kompletnu proceduru od obuke za rukovanje oružjem za koje želite da podnesete zahtev, pa do same te provere koje se radi, provera putem, da kažem, kroz krivično, to imaju, kažu, policijski kroz KE. Imate terensku proveru gde policajac dođe, obiđe pozornik, pozvoni vam na vrata, razgovara sa vašim ukućanima. Oni su prvi ugroženi. Ispisano zakonu na koji način se drži. Oružje se drži u tom nekom ormariću. Nije ormarić, nego sef. Dobro. Znači, to je metalna kasa koja je pod ključem ili pod šifrom. Dobro. U zavisnosti da li neko ima malo savremeniji model. To pitam. I oružje, ne sme da stoji municija u oružju. Znači, mora da bude potpuno odvojeno. Izvinjam se, oni... Jedno je kad pucaš u čoveka, kad pucaš u pokretnu metu, živu metu. Da, apsolutno. U pokretnu metu je teže, apsolutno. I on je to bez ikakvih problema savladao. Isprve je pogodio. Nastavio pir, ubijao. Pitanje kako bi sve to završio i drugo. Odakle njegovom ocu 4 okvira. Vi kad kupite 4 ili 5, koliko je poneo u rancu napunjenih, vi 25 metaka možete godišnje da kupite. A on će da kaže verovatno da je trošio u streljani. Ne, u streljanu kad odete, on i žive od toga, od prodatog metka i tako dalje. Bravo, pa za to mi naplaćaju više. Znači, vi kad kupite oružje, kad izvršite nabavku, vi dobijete sa 2 okvira. Nema 4, nema 5. Znači, šta će to vama? Šta će jednom pištolju, da kažem, kao pratnja, kao nešto što ide uz to 5 okvira? On bi nastavio taj pir,
ali vada u onom momentu jednom kad su se malo nešto pogurali tamo u jednoj učionici, on je pao. I čak ima i u plafonu 3 ili 4 rupe od metaka. Znači on je pucao sve vreme. U njemu je spao ranac. U rancu je on držao malokalibarski pištolj i 4 molotovljeva koktela. A šta je rekao? Šta nije molotovljev koktel? Pa ispao mu ranac. Ne, uplašio se. I šta se dešao? Ja recimo sad pričam sa mojima kući ili pričam sa nekom drugom decom i kažem, aj vi meni kažite, pričam sa odrastima, kako se pravi koktel? Da. Ispričajte mi kako se pravi. Ali on to sam, misliš? On je sam to pripremio. On je googlovo, čak mislim da su i došli do podataka tačno na koje izlazio stranica. Mesec dana, on je to morao mnogo više da pripremi. Ne, on je to sve postavio. I da li su roditelji ušli u njegovu sobu, jer i policija kad je izvršila pretres stana, naši